Question for you, babe. If it ain't love, why does it feel so good? Why does it feel so good? Ajmo vlog snimat. Snimat, kura. A? Šta je ovo? Zapao u grbu. Gledaj pa ajde, konto, nije vidio kanal, gađe ga. Aha. Daj da slik, da postavim ja na svoj. No, sad ću. Minus 15 je. Ako je napeta situacija. Boli me kurac. Viš, da ga snimim. Nemaš takira snim. A? Snim ovo direkt uveći. Zajapurio se. Ja ću ovo sve objaviti na YouTube. Cijelo naše selo. Da ljudi gledaju kako ima prirode. I tako to. Šta bi opet minus 15 je? Gledat će. Zebaj se. Samo opet srokli minus 15. Ja bih. To je kuća. Ajmo dalje. Najgore. Vidim baš kakav će mi isplat ono kvaliteta kamere. Kada pokažem. Sine. Evo be. Jaralja moj. Jo, pred 2 tjedna Hrvat sjebu. Ubi snijeg, Bog ta ješao po drva. Zatrpao mi snijeg drva. Imeni. Materi. Kaj stari. Donio mu ja snijega ono je. Kako zove. Gajbi. Kaj haj sad to sve vrati napolje. I otre snijeg s ti drva. Morao sam otre snijeg jebeti. Ovo vam je kuća neprijatelja. Kad postavim ovu, da znaju ljudi. Kuće neprijatelja. A sad ću vam pokazati kuće prijatelja. Joj, ali bi... Sada u žijeku ti. A ja. A jebno.